To jeste tema moje knjige Blistanje. Ovaj, ideja je, jeste da tu temu približim ovom našem govornom području i sve zavisi od nas sada. Znači, sada smo na toj prekretnici kada moramo da napravimo regulativu i zakone koje će kontrolisati razvoj veštačke inteligencije, onako kako smo regulisali saobraćaj i mnoge druge, i medicinu i mnoge druge oblasti. Nažalost, te regulative nema ni na globalnom nivou, ni na evropskom, ni na našem lokalnom. Tako da je samo od toga zavisi da li će ta tehnologija, da kažem, pobeći ljudima ili ćemo imati pod kontrolom i u suštini pod kontrolom da bi služila nas, a ne nekoga drugoga ili ne daj Bože samu sebe. Da.